U Novosadski dom zdravlja početkom novembra stigli su testovi za detekciju gripa i vakcine protiv HPV virusa. Ko će moći da ih primi? Šta moramo da znamo pre vakcinacije? Razgovaramo sa doktorom Draganom Stajićem, članom gradskog veća zaduženim za zdravstvo, koji je večeras gost Razglednica. Dobrodošli u emisiju, gospodine Stajiću. Dobro večer. Dakle, u ambulante službe zdravstvene zaštite dece Doma zdravlja Novi Sad početkom meseca stigli su ti brzi kombinovani testovi za detekciju sezonskog gripa kog tipa virusa? Da, stigli su brzi kombinovani testovi za detekciju četiri vrste virusa. To je virus influenza A, influenza B, respiratorni sincicijalni virus i virus COVID-a. Znači, 8000 testova je stiglo i raspoređeni su po domovima zdravlja kod iskusnih pedijatara. Koliko će oni zapravo onda pomoći u radu pedijatrima da se shvati o kakvom tipu virusa je zapravo reč? Pa kada se u nekom kolektivu pojavi dete, u školskom kolektivu do 14 godina pojavi dete sa određenom respiratornom infekcijom, naravno odmah se to dete šalje na pregled kod izabranog pedijatra, gde u roku od nekoliko minuta vi u stvari dobijete koji je uzročnik, o kom tipu, ajde da kažem, respiratorne infekcije se radi, što naravno u svakom slučaju će pomoći za dalje, ajde da kažem, lečenje toga deteta kao i ponašanje u samom kolektivu. Ono što je bitno do sada, sledeće nedelje ćemo imati presek koliko je dece, ajde da kažem, testirano. Sada znam da od 40 dece koliko je testirano, samo je troje ili četvro bilo pozitivno na COVID. Nijednog uzročnika gripe nismo našli. Bilo je i na pneumokok uzročnik, na adenovirus i tako. Također, kao što sam pomenula u najavi našeg razgovora, u Dom zdravlja u Novi Sad stigle su četvorovalentne vakcine Gradasil, da li sam dobro rekla, protiv HPV infekcije. Kog uzrasta zapravo devojčice mogu da ga prime i ukoliko su naravno zainteresovane, gde treba da se jave? Da. Već drugu godinu za redom grad Novi Sad je u stvari prepoznao projekat Instituta za javno zdravlje Vojvodine i prošle godine zajedno sa Ministarstvom za demografiju i populacionu politiku uloženo je 10 miliona dinara u ove HPV vakcine. Za devojčice uzrasta od 12 do 18 godina. Ove godine sam grad je uložio 15 miliona dinara. Obezbeđeno je negde oko 2270 doza. I ono što je jako zanimljivo, da smo ove godine, aj mogu da kažem i na moje insistiranje, ubacili i dečake u tu grupu, tako da osim devojčica mogu da se i dečaci vakcinišu protiv HPV infekcije. Zašto je to bitno, eto kada govorimo konkretno o muškom rodu? Da li oni mogu da se jave kao prenosioci virusa ili na koji način može na njih utiče? Zato što oni i prenose, a i određene bolesti genitalnih organa su takođe uzrokovane HPV virusom i kod samih dečaka, kasnije kod muške populacije. Deluje da se u poslednje vreme možda malo više govori zapravo o prevenciji humanog papiloma virusa. Zbog čega je zapravo važno da o tome govorimo i češće? Da, ono što je bitno, samo da kažem da je ovo četvorovalentna vakcina, tip 6, 11, 16 i 18. Tip 16 i 11 je pronađen kod genitalnih bradavica ili kondiloma, a 16 i 18 ima visoki onkogeni potencijal i odgovorne za karcinom grlića materice. Zbog čega je važno? Pa svake godine 1500 žena u Srbiji obolije. Nažalost, 600 njih izgubi bitku. Da, to je jako velika brojka sa karcinomom genitalnih organa. I ono što moramo da znamo, u 100 uzoraka koje smo uzeli iz, recimo, grlića, u svih 100 je maltene potvrđeno prisustvo humanog papiloma virusa. Kod karcinoma rektuma ili debelog creva u 90% slučajeva je prisustvo humanog papiloma virusa. U 40% je prisustvo, recimo, na spoljnim genitalnim organima, a u velikom procentu imamo i prisustvo u uzorku iz usne duplje, jezika, ždrela i tako da suzbijanjem infekcije HPV i presecanjem toga puta u stvari rešavamo jednu od, ajde da kažem, najčešćih uzroka smrtnosti i obolevanja u ženskoj populaciji u
na genitalnim organima. Spomenuli ste da devojčice uzrasta od 12 do 18 godina bi trebalo da budu vakcinisane. Da li je to zapravo neki period tog polnog sazrevanja? Da li je poenta zapravo dok nisu u tim godinama? Da, dok nisu imali odnose. Znači, od 12. do 18. godine i moram da vam kažem da je interesovanje jako veliko, posebno u periodu od 12. do 15. godine. Zovu roditelji, zovu iz drugih lokalnih samouprava, Beograda, Kragujevca. Nažalost, znači, mogu samo deca koja su sa teritorije Novog Sada, imaju mesto prijave u Novom Sadu. I ja moram da kažem, i ajde da kažem da se pohvalim, da je grad Novi Sad jedina lokalna samouprava koja je i ove kombinovane testove obezbedila kao i vakcinu protiv HPV infekcije. Ono što je zanimljivo, ova vakcina je, ajde da kažem, preporučena, nažalost nije obavezna, ali mi se nadamo da će postati obavezna jer imate zemlje, recimo Australija. Ja sam razgovarao sa mojom sestrom koja je zdravstveni radnik. Vi tamo bukvalno ne možete dete svoje upisati u koleđ ili u, ne znam, fakultet i gde već, ukoliko to dete nije vakcinisano. To samo govori koliki je značaj u stvari HPV infekcije i koju težinu obolenja izaziva. Tako da se nadamo da će postati obavezna. Nažalost, ona je dosta skupa, zato se grad Novi Sad potrudio, mislim da je neka cena od 300 do 400 eura. Ako to privatno radi lice, samo obezbeđuje novce. Grad Novi Sad, naravno, je prepoznao značaj i ulaganje u samo zdravlje, tako da smo mi obezbedili te novce i nadam se da će to biti i tradicija i sledećih narednih godina i da će to i preuzeti i ostale lokalne samouprave. Kad ste već pomenuli ulaganje u zdravstvo, onda moramo da pomenemo zapravo i ulaganja u smislu objekata. Da. Ove godine smo predali na upotrebu Centar za reproduktivno zdravlje u Almaškoj ulici. To je centar u starom delu jezgru grada Novog Sada. Stvarno jedna impozantna građevina. Predata je na upotrebu Domu zdravlja gde je grad Novi Sad uložio sredstva. Takođe, videli ste ovih dana da je i Dom zdravlja na Livmanu koji stvarno izgleda savršeno. Pratili smo da je to upravo i naši gosti koji su bili na otvaranju, mislim gosti na otvaranju samog Doma zdravlja iz Beograda, iz ministarstava su oduševljeni. Čak takva ustanova, garantujem da ne postoji nijedna slična na teritoriji Srbije. Početkom sledeće godine završava se Dom zdravlja na Adicama i predaje se na upotrebu. U planu je početak izgradnje Doma zdravlja na Jugovićevu. Naravno, grad Novi Sad je učestvovao sa 250 miliona dinara u izgradnji COVID bolnice. Preko 11.000 i nešto kvadratnih metara je grad ustupio za izgradnju same COVID bolnice. Obezbedio je novce za infrastrukturu i eto da. Mislim, u svakom slučaju dobre i lepe vesti. Da, ulaganja su jako velika od strane grada što se tiče same primarne zdravstvene zaštite. Stvarno su velika ulaganja i eto, čuli ste već, sad već 2-3 puta ponavljam da smo jedina lokalna samouprava koja je i kupila kombinovane testove i vakcine. I nema brige po tom pitanju. Pa nema brige, samo, kažem, mislim, interesovanje je veliko i zadovoljno smo što se tiče toga. Hvala vam u svakom slučaju na izvednom vremenu za naše gledalce i za naše emisije. Hvala vama.